Fiskultura, to je nekada bila reč za nešto više od vežbanja. Dakle, sama reč fiskultura je nastala od sintagme fizička kultura i nostalgično će neki možda se setiti da smisao fiskulture zapravo jeste poboljšavanje zdravlja i razvoj svakog pojedinca. Od danas počinje treća sezona online vežbanja kod nas, a gost jutarnjeg programa je Marko Lekić, trener fiskulture online. Dobro jutro i dobrodošao u jutarnji program. Zaista je to već i stvar kulture, voditi računa o svom telu, zdravlju, trenirati. Apsolutno ste u pravu, a mi smo uspeli da spojimo dve stvari, a to je fizičko vežbanje i internet, odnosno moderna doba, moderne tehnologije, i s toga smo i napravili taj naš portal. Nekako ste uspeli, a možda i morali, s obzirom na to da je, čini se danas... Sve više izgovora i sve više razloga da se ne vežba i da se ne bavi fizičkom aktivnošću, a mi smo onda malo tome našli rešenje i uprali smo upravo da napravimo baš to što smo radili. Stali ste na rep o izgovorima u stvari. Tako je. Dakle, vi imate programe koji traju... Šest nedelja traje naš konkretno taj glavni program. Koliko minuta? Otprilike 45 minuta dnevno odvojaju ljudi vreme za vežbanje, s tim što plan je napravljen tako da definisan jasno imamo dane vežbanja i dane odmora. A da li zaista može u svakoj prilici da se izvede taj program? Može, može. Zaista potrebno je samo jedan kvadratni metar, malo dobre volje, malo lepog raspoloženja i vežbanje može da počne. Ono što vole ljudi koji se inače bave redovno fizičkim aktivnostima različitog tipa, to je neki takmičarski duh koji može da se probudi. Sada, da li je to uopšte dostupno u ovakvoj formi treniranja? Upravo to smo mi uradili da bi motivisali naše korisnike. Mi smo napravili neku vrstu nagradne igre gde ljudi, pored toga, pored dobrog osjećaja, dobre transformacije koju zapravo naprave za tih šest nedelja, dobijaju vredne nagrade. Da li su stručna lica dostupna za konsultacije? Apsolutno. Budući da ne može svaki čovek na isti način da izvodi vežbe, odnosno nije svaki program prilagođen svima. Ono što nas razlikuje od ostalih online programa, prvo da kažem, smo i prvi to u Srbiji započeli, a to je ta komunikacija koju mi ostvarujemo tokom svih šest nedelja. Znači, ljudi iz fiskultura tima su dostupni putem modernih aplikacija, da prate svoje korisnike svih šest nedelja. Mi ćemo nešto kasnije pokazati i konkretne vežbe koje su prilagođene radnom mestu, sedenju na stolici i tako dalje. Ali ovako za jutro, ovako rano, evo, nema, jedva da je prošlo pola sedam, možda treba da pokažemo nekoliko vežbica koje služe samo za razgibavanje, za razmrdavanje tela. Samo ćemo da podignemo malo ljudima energiju, da se razgibaju, da se probude, protegnu i da krenemo radni dan. Marko, ja ne mogu da ti se pridružim, niti sam adekvatno obučena, moram i da ostanem na svom radnom mestu, ali ćemo mi sada videti nekoliko vežbica koje zaista mogu da vam, kako kaže stručnjak, pokrenu telo i krvotok, da se pripremite na dobar način za dan i obaveze koje vas čekaju. Izvoli, Marko. Krenut ćemo od glave. Svaku vežbu ponavljamo 8 puta u proseku. To toliko nije ni važno, bitno je da vežbe radimo pravilno, kako bismo se što bolje zagrevali. Zagrevanje lokomotornog aparata smanjuje mogućnost povrede prilikom vežbanja, ali i podiže nivo energije. Idemo malo vratni deo. Rameni pojas. Lakat. Koliko je potrebno ponavljanja? Otprilike oko 8 ponavljanja. Karlicu. U jednu stranu, pa u drugu stranu. Malo se protegnemo na jednu stranu, pa na drugu. Ispred sebe, malo u dubinu i zagrejemo kolena. Dakle, Marko, to otprilike...